strategijsko opredeljenje vojske za njenu popunu i snabdevanje sa terenskim i teretnim vozilima vezano je za domaću industriju, što je jako važno, pre svega za fabriku automobila Priboj i za Zastava kamione. Što se tiče potreba vojske, slobodno obezbeđen je plasman za nekoliko više stotina vozila ovog proizvodnog programa. Ovo vozilo koje ste vidjeli apsolutno odgovara potrebama vojske, njega odlikuje dobra prohodnost, velika izdržljivost, snažno je to vozilo, pogodno za upotrebu u svim vremenskim uslovima i mi od ovoga bolje ne tražimo i ne treba bolje.